Žagori i nestrpljenje na zelenom tepiku Feniksa. Najmlađa grupa futbolera OFK Šapca sa nestrpljenjem očekuje susret sa Deda Mrazom. Pre toga obraćaju im se dva futbolska asa, najpre trener Jane Gavalovski, a potom Bojan Jorgačević. Poželao im je srećnu novu godinu uz poruku da budu dobri drugari i dobri đaci. Ne interesuje me da li će oni jednoga dana postati vrhunski sportisti, futbaleri. Mene pre svega interesuje da mi od njih napravimo dobre ljude i da ih izvedemo na jedan zdrav put. Ovakav način druženja pred novu godinu postaće tradicionalan, kaže Jorgačević. Gledat ćemo da ovo na kraju godine, kada gledamo da obradujemo svakog člana našeg kluba, bez obzira na godine, sa jednim skromnim paketićem, da to postane jedna tradicija gde će i roditelji i deca videti da mi stvarno želimo da napravimo nešto posebno i da budemo lideri u celom regionu. Njegova novogodišnja želja je da u 2017. sportski centar Feniks bude kompletiran i izgrađen do kraja. Širimo se i uveliko smo u pregovorima za nastavak radova što se tiče drugih terena, pre svega jednog velikog terena na kom ćemo preseliti se sa obližnjeg terena u Majoru, gde ćemo igrati i utakmice prvenstvene, da obezbedimo to da igramo na našem, u našem centru. Na kraju srećni i zadovoljni fudbaleri najmlađe uzrasne grupe uz još malo trčanja i zabave na terenu sa roditeljima napuštaju sportski centar Feniks kako bi pola sata kasnije stigli njihovi stariji drugari po svoje paketiće i na druženje sa Deda Mrazom.